tamo, ali ovdje je veliki kamen. A to ga vidiš i odavde, nismo ovdje s one strane, gledaj. Nisam ga ja vidio. Nisi vidio kamen. Ovdje gori. Pa ti kažem gori, idemo, ti kažeš ne ovdje, plać. Pa ti smo dolazili odavde, ja nikad nisam vidio ovdje. Da, uvijek. Rođo! Kako šef kaže? Jeste, vi slušate šefa, ja kad sam vodio sve je bilo u redu. Čim si ti preuzeo kormilo, odmah okreni. Pokretali ste. Pa je tako bilo, kaži mi. Hajde, sam se ja izgubio u šumi, a u redu.